Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i snimam vam još jedan Christmas challenge sa Dunjom. Radit ćemo danas pancake card challenge, znači pravit ćemo različite neke simbole koji podsjećaju zapravo na novu godinu, možemo probamo Deda Mraza, možda jelku, ne znam ja, uglavnom vidjet ćemo. I kao i u svakom challenge-u vi određujete ko je pobjednik, zapravo čija vam se palačinka više svidjela, jer ćemo ovdje praviti zapravo od palačinka te neke simbole. Možda nam bude uspjelo kao i onaj prvi pancake card challenge. Uglavnom sve imamo ovdje kao i prošli put i sad ćemo da počnemo. A, peče, mislim smo ovog puta na jače ovo upalile. Krećemo. Inače, to se čuje kada se menja temperatura i recimo sad smo smanjile. Ima se baš čudno čuje. A viš kako tebi dobro izlazi iz toga, možda praviš baš šare. Ali dobro, sad smo krenuli sa ovim što je onako malo jednostavnije, pa ćemo posle probati sa režim što je onako malo teže. Inače, imamo mali problem sa ovom pločom, jer s jedne strane, tačnije u sredini, ono baš peče, a na ivicama bude malo belo. I sad ćemo da okrenemo. Vidi kako je dobro ispalo, jeste da ovdje nije baš nešto previše široko, ali super izgleda. Sad će Dunja da okrene. Uuu, pa tvoja baš izgleda super. Liči više na kapu jer je šira. I sad ćemo pokušati da napravimo ovog jelena. Ovo je moj možda čak i liči na jelena. Ja mislim da je tvoj uvek i Mickey Mouse ispao bolje. Dobro, ti možeš napraviti neku sovu, ne znam što. Čuti, ajde. Što je stvarno sova? I evo ga Dunjin, a evo ga moj. Ja ću sada dodam prvo ove kao rogove, čisto da mi oni budu možda malo tamniji, sad ne znam kako će to da ispadne stvarno, a da budu čisto za nijansu tamniji od ostatka glave. I super je stvar recimo za novu godinu ili tako nešto, pošto ne znam kako provodite novogodišnje veče i uopšte Božić, ali ako ste recimo kući sa drugaricama ili kako god, možete praviti američke palačinke, ali da ne budu na onaj dosadan način, već možete praviti nešto ovako, možete različite neke, ne morate nešto ovako teško da bude recimo kao Irvas ili kao Deda Mraz, možete probati nešto mnogo jednostavnije od običnog srca pa do zvezde, čisto da nije ona obična okolo. Pa nema. Ja jedan deo nisam vidjela. Pa evo, dodat ću mu sada. Mislim da bi će bolje izgledati bez toga. Jedino me nervira što je ovdje, izvinjaj, kraj je ovaj ovdje bio, bila neka rupica na kraju ove ploče, onda nisam mogla lepo napravim ovo drugo, kako se to zove, rog, da, u stvari. I sad će Dunja njeno doprinem. Kao su ovo? Pa iskreno, da. Mislim, nije, možda malo i liči s tim što su mnogo okrugle ove oči, ne znam. I sad ćemo da okrenemo moje. Dunja mi je upravo otkinula jedno uvo, tako da će dobiti dva negativna pojena, šalim se. Ali, ne znam šta je s ovim mojim ovdje nešto malo pocrneo. Uglavnom, evo kako izgleda Dunjino, kako izgleda moje, ovo nam baš i nije nešto uspjelo. Posljedno jer sam ja tamo dodavala ovo kod roga. A dobro, može da se prepozna, mada nije baš najbolja. Meni više liči tvoj. Pa i meni više liči, nego ima jedno uvo ovdje gore, jedno uvo dole. Mislim, nije ništa ne liči. Ovo liči na suvo, ovo nije ništa. Pa možda kad bi dodala... Ja, znaš što mi liči? Možda Pikachu. Kad bi dodala ovdje ruke. Ili na koala ima neka siva isto u Pokemonima. Pa čekaj, sam se sedila. Možda uopšte nije u Pokemonima, ali kako god. Hoćemo da napravimo jelkicu, to nam je lagano. Ne. Što? Vi kako je lagano? Sve, ajde. Ajde. Ajde napuniti ovo tvoje i ja ću moje i krećemo. I evo kako je Dunja napravila svoje, sad ću ja. Dobre. Ja sam malo drugačije napravila ovu moju jelkicu, čisto da nam ne budu baš u potpunosti iste, tako da vidjet ćemo koja bolje bude ispala. Da, ja sam inače pokušala da nađem one kao ono što u Americi prave sa tim, kao one za ketchup i to, nigde nisam mogla nađem, gledala sam u home centru i nisu imali ništa ni slično. Tako da ako neko zna gdje možda može tako nešto se nađe, slobodno komentarišite mi ispod, jer se meni mnogo sviđa ovaj challenge, tako da možda ga budem radila i još koji put. Inače, vama će sigurno biti mnogo lakše da sve ovo napravite, jer mi kada god jedna napravi, jedna dopuni, jel tako to, ova druga treba to da snimi, tako da nam sve treba mnogo, mnogo više vremena nego što bi nam trebalo kada ne bismo snimale. I sad ćemo Dunje da okrenemo. Pa super ispalo. Ok, znači da smo isto stvarno rekli. Ali ne, stvarno nije loše ispalo. Sad ćemo da vidimo kako će ovo moje. Ali evo kako izgleda Dunjina. I sad ćemo moje dokrenuo.
Super je. Baš je dobro, baš mi se sviđa. Jedino ovo ovde strane se malo, mislim, izgleda belo, nije se lepo ispeklo. Ali evo kako izgleda cijela. Pa, kreni ti u istoriju. Zato što ono, ako krenem jedna posle druge, onda obično ova druga napravi bolje. Viš na što liči sad ovo moje. Da, Dunja je uzela te pravilne linije, a moje su više ovako kako mi je išlo zapravo. Pošto ja ne mogu baš lijepo da procenim, pošto nemam špici, nego... Da, od prošlog puta ovo sam uzela i zalepila selotepom s ovim nastavkom. To je baš dobro ispala. E, posle ovoga probamo onu... Ne, sad ćemo, onda ćemo... Pahuljicu žuto. Kuš kaže, pahuljicu. Pahuljicu. Jer ne znam kako vi kažete, ja sam sam rekla pahuljica, a ti kažeš pahuljice. Da. Pahuljica valja za musli, a pahuljica kao pahulja. Ne kaže pahulja. Ok, ne znam, sve jedno je. I onda su mi to pokupile, a inače... Dobro, ću mi se čito. I se... Nećemo više o rečima da pričamo. Da, mnogi ste mi pitali za recepte i gde ih inače pronalazim i to. Ja bukvalno kad mi padne nešto na pamet da želim da kuvam, bilo da je to kuvano jaje ili je to nešto veće, ja to tražim na ovom sajtu. Da, ja sam rekla u nekom videu kulinarka, a nije izgleda kulinarka, nego kulinarika. Tako da ostavit ću vam link ispod od ovog recepta koji mi koristimo za američke palačinke. Naravno, ja nikada to ne poštujem 100%. Recimo ako piše, ne znam, 125 grama, nije bitno ako bude 120 ili 130, to kod mene stvarno nije toliko važno. Pa dobro je ispalo. Nije baš ono uspjelo što sam ja htjela, bude tamnije, svetlije, tamnije, svetlije. Zato što je ovdje nekako najsvetlije, ali dobro i dalje izgleda kao da ima neka šarica, tako znam. Napravit ćemo još dvije stvari, napravit ćemo pahuljicu, snowflake uglavnom. Ajde da napunimo ovo i da napravimo još dve te stvari. Samo ćemo onako obično, ne moraš ništa da dodaješ, nego bukvalno sam... Dunja je sad dodala još neke detalje, tako da to stvarno cool izgleda. A dobro, ovo moje je malo onako jednostavnije. Ma, ti tu deblje neki delić, ali nema veze. Odvratno. Znala sam da nisam trebala pravilno. Vidjet ćemo možda dobro ispane. Jezda si ti malo napravila ovako u kvadratu, ali dobro. Bukvalno toliko mi se spava dok sačekam da sve palačinke ispeku. I evo kako izgledaju ove pahuljice. To mnogo bolje ispadne kada pravite zapravo neki lik ili nešto gdje radite ono kao prvo te... Prvo te spoljašnje linije, pa tek onda ovo unutra, da je ovako malo, onako da kažem, dosadno. Iskreno, omiljeno mi je kad snimam ovaj video, kada sve završimo i napravimo normalne palačinke i jedemo. Naravno, ove su mnogo lepše onako i da pokažete kad su vam tu drugovi i drugarice i tako dalje. Ali ovako kad ste sami, onda zaista sve jedno. Tebi će biti bolje, si ti sad krenula posle mene i shvatila gde se greši. Šta nije ozbiljno, kada gledate ovako video, onda shvatite gdje se najlakše napravi greška, recimo kod irvasa tamo kod ušiju, sad sam super onako napravila predebelu glavu, dobro ovaj moj ima uši. Šteta što ovo ne možete izgledati da vidite. Ovo sad nije bilo fair, zato što Dunja vidjela gdje sve možete napraviti. Ne, ništa, nego si ti ovdje pravila ovo, ne znam šta je to. Ja ću morati samo da pomerim oči, zato što oči nisu lepo ispale. I da dodam ponovo nože. Da ste vidite kako je Dunjin ispao, on je malo onako mršaviji. Ovo je moj, jedna ruka mu je mala, jedna ruka mu je velika. I tako, ovo ćemo da sklonimo. Nije loš, evo ga Dunjin. Njemu jedino, jedna noga mu je duža, jedna mu je kraća, jedna ruka mu je deblja, jedna. Mislim, to je tako u svakom, to kad pravite te kolačiće, onda nisu baš proporcionalni. I konačno smo i Dunja i ja popunila ove gingerbread cookies. Iskreno jedva čekam da završim ovo, tačno jedva čekam da napravimo normalne palačinke i onda da ih jedemo. A vidjeli ste već kako su ove pahuljice ispale i evo ih kako su s druge strane. Meni su čak i lepše s ove strane. Nisu. Odvratno. Nije, dobro su, pa pojačam ih svakako na kraju. Uglavnom sad ću da vidim da li se ovo moje ispetlo pa da ga okrenemo. Uff. Dobre, sam i sjeći. Ovo je moje sve sam gingerbread cookie. Ovo je stvarno neko strašilo. Ovo je to jako ispalo. Mislim, ne znam.
kada ne gledate glava, kada gledate ovako može izgledati kao Deda Mraz, a ovdje nosi kao ono na leđima, pošto ima ovo ovdje ruka. Ali ako gledate glavu, onda je kao neko čudovište. Ajde vidimo da krenemo tvoje. Ajde. Tam tam tam, tam tam tam. Ups. Okej, krenemo ovdje kameru prvo. Da, ajde. Ajde. Jeeeeee! Pa i tvoji smo očajni su iskreno, jedan i drugi. Nije, nismo, dobro, samo ovo je moje super, samo što ima malo noga ova. Da, malo mi je tu jedan. Kao da skače negdje, vidiš. Pa da, malo neproporcionalno. Šalim se, nije dobro, dobri su ispali, šta znam. U odnosu na ove ostale, iskreno su ovi ostali su mnogo bolje ispali, ali nisu mnogo loši. I hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio i nadam se da vam se sviđa zapravo ovaj novogodišnji challenge. Naravno, ako imate predloge za još neke novogodišnje challenge, slobodno pišite mi u komentarima i pišite nam šta mislite, ko je pobedio, ko je šta bolje napravio. Iako ja sam ovo posljednje baš zeznula i iskreno ovaj gingerbread cookie je očajan. Ali dobro, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro. Ćao!